Oj, čovječe, samo ovo... A! Šta si čulo? Oj, dobro je. Himpe, alu! Pa dobro je, majmune! Pa pao drveta, šta ću ja? Pao drve... Pa hoće to kad plakšam ukopaš drva, majmune, ajmo spavati. Majmune, ja te udarim sekirom konju, nemoj da se mi udario, znači mrtav sam, malte ne. Nemoj, alo, moram jest, stani. Stani, moram ja jest prije spavanja, alo. Oj, sinek, vidi. Konju na jedan. Šta se ovo čuje, to ti jedeš, majmune, jedan prepade me, rekao, šta je ovo? Pa gledan, kad ne mogu da jem od tebe, majmune, jedan, konju, jedan. Le, spavaj, znači, marš, majmune, jedan. Vi konja već zaspo, vi s ribom od zaspo, ej, majmune, jedan. Oj, bože, bože, oj. Kako je bilo lijepo spavati, čovječe. Uf, čovječe, jaj, sam da ti još ti isprdio, bilo bi još bolje, majmune, ona jedan. A što, ne volim više ovaj... Da, dobro je bolo, nemoj me udarati, te udarim sad, mrzo! Hej, dole! Nemoj da lažeš, ja stalno prdim. Ti si prdio, pošteć da se ja sam prdno, jel? Pa ti sve vrijeme prdiš. I meni go... De, slušaj. Deću, odgledaj sve posla, hoću da jedim i... Jesi, jel imaš drva šta? Imam 7 komada, beg. 7 komada? Sam, jes, 7 komada. Šta se radi onda dosad? Pa, konju jedan spavu. Pa, vi budali, pa ovo što... Pa ja sam spavu. Pa ja sam krenuo majmune da ovaj drvo ruši, jel sam pao drvo? Ovo drvo, ovo je naše drvo. Pa koji su, hoću lovu, hoću lovu. Nemoj to, može kletva kakva da nas zahvati, nemoj, bolje ješ, ut konja da... Pa što da sruši majmune? Ajmo mi možda na drugo ostrvo i tamo drva do mile bolje, idemo iskopamo obojica. De, slušaj konju, ovdje je svakako onako vidiš već... Nije, ovdje se me pa sviđa, sviđa mi se kuć džungla neka. Džungla, jel? Ne kažeš ti džungla, majmune, već džungla jesti normal, džungla. Ma, ja kažem džungla. Beži džunglo, bolo, nemoj me udarat, tako te udarim jednom se. Ajde, naši čamci gdje su? Gdje su nam čamci? E, to ne bi znao, op, op. Ovdje bi ja mislim. Vidi, nema nijednog. Aj, sinek, stan ima u čestu, ja mislim, šta je sad? Pa nema nijednog čamca, naši nije u redu. O, vidi riba tamo, vidi riba, alu. Ja, vidi, jesu fi... Idem uzeti ribu, čekaj. To još uzimalo. Odo ribu uzeti. Oj čovječe, evo ga, ovaj mač je i dalje tu u čestu. I imam ja jedan dijamant kod sebe, stan da ostavim. Bravo Šone, bravo majmune jedan. Sad ću doći. Još majmune jedan, gdje ćeš, alu? Vi budali. Ništa, ja ću ovdje da počnem pravit ovaj sveće. Alu majmune, pa kao si ti vrati vola? E, sad ću nešto pokazat. Šta ću pokazat? Ajde da vidim, ja moram se ti onih kovat. Ajde ti to pravit pa ću ja tebe ovo pokazat. Ajde, i imaš drva šta, ako imaš bilo dobro, ako ne imaš. Ooo, imaš ti pofino drva, otkud toliko drva? A, kupio. Kupio, gdje si kupio? Konju onaj jedan kupio, jesi li? Ja. Išao u drva, išao ti. Slušaj, sad majmune, ovo ima da izgleda, znači, perfektno, ja ti kažem. Znači, samo gledaj i uči kako se traga. Ibu doli. Samo, šta ovo radi? Alu! Sad ću, jebo ti se, alu, konj! Hej, što radiš? Vidi ovo sad. Ja, impe! I impe, alu! Volim. Slušaj, trebamo napraviti akvarijum. Ajmo akvarijum napraviti. Može, ali nećemo sad. Napravit ćemo akvarijum, a ne sad. Nego što ne... Vidi ovo, znači ovo sam ovako zamislio, ide i goru u visine. Biće to dobro. Sviđam se, nego... Sjećaš se ne naše dole prostorije neke? Mislim, nije naše. Imam, ja... Ja, ovi dole. Možda dole možemo nešto uraditi. Dole je fino. Šta smo mogli napraviti? Pojma, mogli smo neki tajni prolaz. Nego, što ne? Tajni prolaz. Ja sam imao nešto na umu, a ja pojma nemam sad šta sam ja imao na umu. Pa šta si imao na umu, šeć konju jedan. Čuj, imao nešto na umu. Alu, nemoj me zaznat, aj sad reci te, alu. E, imaš hrani. Sjetio sam se. Šta je? Evo ti malo hrani, znači nema više. Nego, što ne? Imamo ovdje ove knjige. Imamo Respiration 3, a mislim da nam to daje dobro stvar. I neka nešto, Sharpness 5 ima nešto. Vidi, ovo stavimo na naše kapice i možemo roniti do mile volje. Gdje vam bacu da vidim kako to izgleda. Evo ti jedna tebi, jedna meni. Oho. Samo nam treba, treba nam neka stvar s kojim bi mogli povezati našu kapicu i ovu knjigu. E, ako ti znaš, znam i ja, tako da... Gdje su oni naši... E, onda ja ne znam. Šta je ovo, baj? Ovo se... Ja ništa. Sad ću ja jesti, oj čovječe. Što ne? E. Šta je, konju? Ajde to pravi, a ja odo da kopam. Odo trebam najbolje. Koji da... Ovo, i slučaj, pones mi kamena što više. Kamena mi treba, znači... Aj zro, aj bjež tamo.
Ode on, ništa, ja ostajem tu. I ovo bilo dobro, op, dobro je, ovo se može peći, čovječe. Eto, ovo će biti brutala, znači sad ima da napravim ovdje građevnu samo takvu. Ajde, nek se ispeče, čovječe, još jedan, znači bit će dobro, ajde, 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 op, to je to. Imam 9 komada, znači sad sam ja ovo zamislio, brat moj, ovako nešto da ide. Hop, hop, znači odavde, odavde, ali mi treba još u pičku matern. Gdje je ona impe majmun do sad? Halo, ou! I konja. Nema njeg još, znači, boga ti pita kad će doći. Hej, ajde, majmune! Alo, pa gdje si ti dosad konju ona jedan? Išu urvodnik, nisam, ništa. Vidiš šta ja radim? Ništa. Vidiš šta radim, a? Pečem kamen, pečem kamen, jesi mi donio kamena? Našao sam samo kamena, evo ti... Daj vam, bacim ga. Čeka, evo, samo sam to našao, znači, bukvalno, i našao sam malo irona. Malo iron, koliko je to malo? Peče, ja odo još, znači. Oho, oho, ajde, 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 idi ti još. Pa dobro imamo, sad treba nam još iron, treba, bilo treba. Dobro kad bi našao dijamante. Znači tu nam burazeru pomoglo samo tako. Nisam daleko, neće, a dijamante naći. Oj, danas je baš lijep dan, pogledaj si nek neba. Znači nema kiši, uj, jesi sjećaš te prije ono kad smo tek došli, brate. Točno sakupne, ooo. Jesi primijetio i tu? Litva se malo smanjila izgleda. Jes, dobro je, čuti, dobro je, ajde, ajde, čao, čao. Ja idem ovdje nastavim, znači posao, op, imam četrova sranja. To je tu, s ove strane, idu tu još i ovdje, jaj, fali mi još jedan. Joj, brati, ovdje nisam stavio, čekaj, bolan. Hajde, dok se ono ispeče, ja ću ovdje na brzinu ovako uradim, znači ovdje išao još jedan blok i treba mi još tri ova kamena. Kamen se peče, znači to je bitno, ovo ima da bude i najjači svetionik, znači 100% najjači svetionik, samo bi bilo dobro kad bi Impe sad došao, pošto mi definitivno treba njegova pomoć. Brate moj, znači noć je uveliko palo, ove budali još nema, evo se family, pa gdje je dosad, jel do... Alo! O! Pa gdje si ti dosad konju onaj jedan? Pa jesi ti normalan čovjek? Uj, šut, sad sam se baš zadovolj, znači našao sam toliko irona. Oj čovjek, šta si našao, šta si našao? Bukvalno, evo ti znači kamen, vidi. Ne da vidim koliko, ooo, kamena. Vidi. Ooo, si, ooo, Impe. Hajde, idi stav tam nek se peče. Ooo, to legendo, to majmune jedan, znači ti si. Napravi još pećnice. Moram još napraviti, znači moram još. Ooj, stan, ja oglupan, ovo, ništa, ovo je super. To, sad možemo napraviti, ovo će biti dobro Impe. Znači, koliko da napravimo vi? Ajde, tri sam, ne, napravio sam tri. Jedan, dva, to je to, super. I, slušaj, sam moramo posle napraviti posebno, brate, prostoriju za ovu. Jer ružno je ovdje ispred kuće da nam bude. Imaš uglja. Ovoj, nemam. Imajmune jedan, sve si nasu... I pa imam ja! Imam ja, ne skiraj se ništa, znači to je to, sam ćemo ovako da rasporedimo i moram da stavim ovaj iron da se peče, brate. Znači to je to, bit će ovo super, znači to je to. E, a sad bi bilo najpametnije sinek da mi idemo, znači let spavati jer vidiš ti koja su dobe, jesi ti normalno. Uuu, definitivno što ne, definitivno. Oj čovječe, ajde, ulazi unutra i slušaj, nemoj da si prdi... Alo! Imamo već zaspu, konj jedan. Oj, bože. Uj, čovječe, sad je, zapam se na spavo, čovječe, pa kvonike. Oj, brati, jel se ovo išta ispeh? A, pa ništa posebno. Oj, bože, dragi, pa šta ovo volko sporo peče, šta je ovo, brati? Nije, znim koliko mogu napraviti ovoga. Odi vamo, bolo. Gdje ćeš sad? U, budu li, gdje sve neđe, alo? Jedan blok samo imam. Čega? Šta si napravio? Ja mislim tri bloka, jes, tri bloka. A misliš da proširimo još ovo, jel? Ne, brate, ne, sad što ti vidiš šta će vam napraviti. E, majmo, pa dev rec konju ona je, pa dev rec međede. Vibu da li ne znam, kaži ništa ja od ovamo. Slušaj, majmune, ovo! Oj. Morat ćeš mi pomoć ovamo, znači kad budemo ovo, od vam sad. Nego, jel imaš irona šta kod sebe? Imam, evo ti. E, to je to, znači nemam više, to je to što se tiče mene. E, znači, slušaj, nam pomogniš ovo, moramo gore u visinu još ići, imaš ti drveta? Aaaa, ne. Dobro je, ništa, malo sam upao u vodu. Kažem, ćemo na drugo ostrvo i uzeti drva koliko ti bolje. Dobro, ništa. Ajde, znači ja ću ovdje još da idem gor za jedan blok, znači ovo mora što više gor u visinu da ide, brat moj. Znači za sad i ovdje moramo ove ribe sklon, brate, da napravimo akvarijum za njih. Joj, vidi ovdje je stružno dole, bože, dragi, ček da ovu... Hop, to je tu. Brat moj,
O, dobro, snu. Dobar, ej, ej, rec. Dođi da vidi, ej, ej, mogli smo taman ovdje staviti to. Šta, koji? Evo, ovo. Aaaa! Vidiš ti to? Bacim svoj... Ja, i sad, stani! Hajmo napraviti od dijamante, od dijamanata kapicu. Od dijamanata? Tako je, tako. Ajde, odo ja napravim, jesu dijamanti tamo u čestu? U čestu su. To je to, stan da ih uzmem, op, op. O, znači, aj ovako. Nema vezi, nema vezi. Op, znači dvije kapice, jel? To je to. Evo, tebi jedna. Mi mislim da imamo još dijamanata ovdje. Imamo gustici, nema. Ne, imamo više, sinek, što smo imali, ima, evo ti kapica. Ej, ne, to je sjekra, vrat vam sjekra. Evo, malo, to, evo ti ova kapica, to je to. Nego, knjigu imaš kod sebe, dođe ovamo da iš magiju. Znači, staviš... Ajde, da vidim magiju. Staviš kapicu gore. A staviš knjigu ovdje dole i napraviš nešto. Djebolan dole gore, ovdje je sam lijevo desno. Evo ga, evo ga, evo ga. Jesi vidio? O, čuo sam nešto, stan. I stan, šta je sad mogu disat pod vodom, jel? Pa možeš di... Ne, sačka da im. Ovako. O, pogledaj! Jesi napravio? Vidi je! Po majmine... Vidi ti napravi ime! Diši do milije volji, evo ti, hvala, to je to, hvala. Sad uvodu da vidiš čovječe koliko ti možeš disati. Aj ti prvi, ako bude šta da znam da ja ne ulazim. Mislim da se s ovom kapcom može i pričat pod vodom, ono imaš... Aj ti skoči, ako bude moglo, javi mi. Moli bude dalje, vidi ga što pliva. Uj, kako je fino čovječe i priča, vidiš. Jel može, jel može? Može, odođu da... Čeka, eto i mene. Op! Oooo! To ne! Joj, brate! Vidim ili ne? Hoho! Jaj, dobrije stvar! Koji da smo ribe? Impe, majmune! Pa što je meni ovi balončice koje smanjuju? Al nije, ne ide toliko brzo. Evo ga, to je tu, dobro je ova stvar. Godina treba, aj zađu. Oj, brate moj, aj gor. Op! To je tu. To je tu. Oj, čovječe, dobrije stvar. Nisi ti toliko glup. Nisam, pametan sam ja. Pa nisi, a što si? Šta misliš da odemo sad po drva? Ajmo po drva. Majmune, znači moram nam prvo ponovo napraviti čamce i nemoj više gubiti čamce, jes normalna, više čovječe, evo ga, op, evo ti jedan, i ja imam jedan, to je tu. Pa ne treba nam dva, ićemo jednim, ostavljamo. Ma ne, vezi. Dođe vamo. Ajde, ostavljamo, oš ti i vozi ili ja? Ja vozim, pa čovječe. Op, stan da ostavim u čestu, to je tu, čekaj majmune, vi budali. Ajde. I zašto, stan Demre, zašto sam ja pravio onu luku, ako ćeš ti odatle početi? A odavde ćemo brže, zato... Ajde, pedalaj. Ostrvo. Pedalaj, međede, jedan pedalaj, to je tu. Mislio sam reći veslaj, ali bože moj. Ajde čovječe, hoćemo li stići više? Evo, stiću. Alu. Znači, ovo je najbliž ostrvo. I, ali, Impe, što ti nosiš tu drugu kapicu? Kako si ti tu? Kako drugu kapicu? Majmune jedan. Majmune jedan. Pa Impe. Oj. Pa međede, jesi li ti ono sa onom drugom kapicom pričao pod vodom? Pa vidim ja meni nešto čudno čovječe, ali to izgleda ona naša moć što smo napravili na tri one, na tri mjesta, znači sad možemo pričat sa bilo čim pod vodom. Ma, koja moć? Pa znaš, sjećaš se ono što smo napravili. Aaaa, ono. Pa to. Jaj, sine, pa da li je to? Pa aj skini kapice. Neću ja, nemoj mater, ružan, stavim kapicu. Ajmo vama, ajmo u drva, neću ništa probat. Neću ništa probat, majmune jedan. Uzimaj ovo, druže. Uzimaj drva, nisu ružna. Gdje će gore bolan? Čekaj, eto i mene iza tebe, ajde majmune. Oj, vi konja. Ajde, međede, što fali ovim drvima im? Pa fali im boje, bijelas. Kakvi, jaj, boje bijelas, ne da te udarim sad sjekrom jednu. Moj sinek, pa ne ima ovdje ni jednog drugog drveta. Impe! Pazi, evo ga zombi ovdje, bro. Impe!